Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Ivona Živković. Vi gledate Hroniku Zapadne Srbije na programu televizije Melos. Sledi pregled najvažnijih vesti. U Ivanjici je održana 19. sednica Skupštine opštine. Pripadnici vojske danas postavili pontonski most u Sirči. U osnovnoj školi Dimitrije Tucović u Čajetini je održana 5. sednica Eko odbora. Danas je u Ivanjici održana 19. sednica Skupštine opštine. Najprije usvojen zapisnik sa 18. sednice da bi dnevni red pritrpeo određene izmene. Pomeranja tačke 3 koja se odnosi na program o prvoj izmeni i dopuni programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća, kao i izmeni o dopuni finansijskog plana i donošenje odluke o promeni cenovnika komunalnih usluga, ova tačka morala je da sačeka neko naredno zasedanje, dok je preostalih 17 tačaka i bilo na dnevnom redu. Usvojena je ostavka Aleksandra Radonjića na mesto člana školskog odbora tehničke škole u Ivanjici, člana nadzornog odbora ustanove za sport, člana komisije za planove opštine Ivanjica i člana organizacionog odbora manifestacije Nušićijada. Na prošloj sednici ostavku na mesto odbornika je podneo Vladimir Radonjić, a umesto njega u skupštinskoj klupi će sedeti Živko Samardžić sa liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Usvojen je izveštaj o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Duboko za 2018. kao i prvim izmenama i dopunama programa poslovanja za tekuću godinu. Kako se radi o javnom komunalnom preduzeću Duboko, Skupština je usvojila izveštaj ovoga preduzeća koji se odnosi na stepen usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti od početka godine pa do 31. marta. Usvojen je predlog statuta turističke organizacije opštine Ivanjica uz upućenu kritiku za kašnjenje na sednicu Skupštine Radomiru Lišaninu, direktoru turističke organizacije Ivanjica od strane odbornika Dragovana Milinkovića i predsednika opštine Zorana Lazovića. Direktor turističke organizacije Ivanjica Radomir Lišanin je podneo izveštaj o radu za prošlu godinu i tom prilikom je rekao da je prošle godine bio prisutan veliki broj noćenja na teritoriji cele opštine i da Ivanjica posle Čajetine, Bajine Bašte i Užica može da se pohvali sa turističkom sezonom. Lišanin je takođe govorio i o velikim planovima za ovu godinu, govoreći o promociji koju je uradila turistička organizacija Ivanjičke opštine. Dragovan Milinković, odbornik Socijalističke partije Srbije, je rekao posle prezentacije izveštaja turističke organizacije da ova ustanova mora da ima mnogo više aktivnosti i da se mora opravdati svaki dinar koji je uložen po njegovim rečima. Golija je u ekspanziji i turistička organizacija mora da uzme svoj primat u svemu ovome. Po odborniku Milinkoviću, Golija je nešto na što se mora računati u narednom periodu jer je presudan turizam u Ivanjici upravo zbog Golije. Mnogo parametara mora da se složi da bi bili zadovoljni turističkom sezonom, putna infrastruktura mora da bude mnogo bolja, a svoje sugestije je dao i odbornik Srpske napredne stranke Želimir Milinković, apostrofirajući da mora da se obrati velika pažnja i na zdravstveni turizam. Zamenik predsednika opštine Momčilo Mitrović je rekao da ne treba mnogo pominjati Nušićijadu u izveštajima turističke organizacije i da samu organizaciju festivala u mnogo većoj meri rade i druge ekipe. Posle ovih sugestija ipak je usvojen izveštaj o radu turističke organizacije Ivanjica. Usvojen je izveštaj o radu turističke regije Zapadne Srbije i plan programa rada za tekuću godinu. Milan Krunić je bio izvestilac izveštaja o radu i poslovanju Ivanjičkog doma kulture za prošlu godinu, a predstavljen je i plan i program rada finansijskog plana ustanove za ovu godinu, koji su naišli na odobravanje odbornika. Odbornici su podržali i izveštaj o radu za prošlu godinu biblioteke Svetislav Ulović, kao i plan i program rada za ovu godinu, koji je prezentovala Emilija Peruničić, direktorka ove ustanove. Darko Novaković je ukazao odbornicima sa kakvim problemima se sreće i Centar za socijalni rad koji on vodi i kakve su bile aktivnosti u prošloj godini ove ustanove. Odbornici su podržali izveštaj o radu za prošlu i usvojili su plan rada za ovu godinu. Razmatran je i usvojen izveštaj o radu opštinske uprave za 2018. godinu. Na odobravanje odbornika je naišla i odluka o radu opštinskog javnog pravobranilaštva za prošlu godinu, kao i štaba za vanredne situacije. Usvojen je i predlog rešenja o pribavljanju nepokretnosti putem neposredne javne pogodbe broj
463/5/18/04. Razmatrani su i usvojeni predlozi za dodelu junske nagrade za 2019. godinu, a odbornici su prihvatili predlog Komisije za kadrovska, administrativna i mandatna pitanja da dobitnici junske nagrade budu Dušica Savić, nastavnica razredne nastave u osnovnoj školi Milinko Kušić, Milinko Đokić, dugogodišnji aktivista Crvenog krsta Ivanjica, Biljana Ajdačić, nastavnik srpskog jezika i književnosti u Ivanjičkoj gimnaziji, Radisav Milutinović za učešće u svim humanitarnim akcijama, Kancelarija za javna ulaganja i Generalštab Vojske Srbije. Za kraj je Vidosava Milinković apelovala na građane da ne bacaju smeće u potoke, a potom je postavila pitanje zbog čega se nije preventivno delovalo na području opštine kada se radi o poplavama. Zoran Lazović, predsednik opštine Ivanjica, je podsjetio da nevreme ne može da nas obiđe u ovom periodu. Takođe je u svom izlaganju i rekao da Ivanjička opština možda bila i najspremnija u celom Moravičkom okrugu, ali i da se protiv prirode ipak ne može. Ono što je naš cilj jeste, mi smo napravili neki, da kažem, preliminarni presek, izveštaj o štetama na našoj teritoriji. Danas je bio sastanak u Ministarstvu poljoprivrede sa ministrom Nedimovićem i sa Kancelarijom za javna ulaganja. Juče je vlada Republike Srbije donela odluku o proglašenju elementarne nepogode i opredelila 1 milijardu dinara za 22 lokalne samouprave. Ono što je do nas jeste da budemo što ekspeditivniji, da taj izveštaj upotpunimo u pravoj meri. Obzirom da smo imali, znači, po određenim područjima teritorije jako nevreme, tako da uglavnom su problemi nastajali na vodama drugog reda, odnosno bujične poplave na vodotokovima, gde su potoci, znači, izlivi, ne kažem, takođe, ne samo lokalna samouprava i sve institucije naslone na nju i samo građanstvo, moramo, znači, pozvati na savest i na jedan odnos prema prirodi. Ja tu uvek govorim, znači, onako kako se obhodimo prema prirodi, tako na priroda i uzvrati. Ovom skupštinskom zasedanju nisu prisustvovali odbornici opozicije. Danas su pripadnici vojske postavili pontonski most u Sirči kod Kraljeva kako bi se uspostavila komunikacija, a meštanima olakšao život. Komunikacija meštana sa gradom zbog porušenog mosta u Sirči usled poplava bila je znatno otežena. Samo improvizovani viseći most, koga su meštani sami napravili, je bio jedini način da se pređe sa jedne obale na drugu. Kao i mnogim situacijama, pripadnici vojske su priskočili u pomoći za nešto više od 30 minuta, danas postavili pontonski most. Ovo što je jedinica druge brigade kopnene vojske danas učinila ovde, učinila je i još jednom potvrdila spregu vojske i naroda. Nije prvi put da se angažujemo novim zadacima i nadam se da će u budućnosti pravovremenim preduzimanjem svih adekvatnih mera biti što manje potreba za angažovanjem vojske i otklanjanjem ovakvih posledica. Hvala. Meštani koji žive u ovom delu Sirče, kako kažu, danas su ipak malo odahnuli jer je improvizovani mostić isto predstavljao opasnost, ali tako je moralo. Ovo sve što se radi, znači nam život. Život naših meštana Sirče. Ima još neko da odsečeno ovde u Sirči? Ima, odsečeno je gore 1-10 kuća u Sirčanskoj banji. Jeste im pomagali na neki način? Nismo ništa, jer nismo mogli, gore je put prekinut prema banji i bio je prekinut ovaj most. Tek od sutra se nadamo da ćemo moći neku pomoć da im pružimo. Bez pripadnike vojske lokalna samouprava ne bi mogla da reši problem da se, makar privremeno, prevaziđe nastala situacija zbog srušenog mosta, istakao je zamenik gradonačelnika Vukman Rakočević. Ako štab za vanredne situacije grada Kraljeva proceni da još na nekoliko mesta potrebna reakcija vojske, Vojska Srbije i sa svim svojim pripadnicima je spremna da pomogne gradu Kraljevu. Jutros je, i to moram istaći, to je jako bitno, zasedala vlada Republike Srbije na kojoj je gradonačelnik grada Kraljeva izneo sve probleme koji tište meštane posle ovih katastrofalnih poplava. I ja apelujem i sa ovog mesta na državu, na sve državne organe, da Kraljevu, koja čini mi se najviše ugroženo ovim poplavama, pomogne iz svih raspoloživih resursa. Posle procene štaba i kada struka da mišljenje, najverovatnije će se ovakvim mostovi postaviti na još 4-5 kritičnih lokacija, istakao je Rakočević. Prema poslednjim izveštaju štaba, na teritoriji grada Kraljeva je oštećeno ili uništeno oko 20 mostova.
U osnovnoj školi Dimitrije Tucović održana je peta sednica Eko odbora, ujedno i poslednja u ovoj školskoj godini. Povod okupljanja bilo je obeležavanje Svetskog dana zaštite životne sredine, ali i uručivanje vrednih nagrada učenicima i predstavnicima škola od strane stalnog partnera Udruženja građana Zlatiborski krug. Sednica Eko odbora bila je prilika da se napravi rezime svega onoga što je urađeno u ovoj školskoj godini. Svi planovi su uglavnom realizovani, kaže koordinatorka Eko škole Zorica Milosavljević, osim izleta u Dobrosilicu i Gostilje koji su planirani nakon završetka nastavne godine. Mi smo toliko toga ove godine ostvarili, obeležili smo puno ekoloških datuma, imali smo puno konkursa, ponosni smo na sve konkurse koje se realizuju u okviru Eko škole, počeoši od velikog lova na biljke, svaka limenka se računa, sad upravo završavamo prikupljanje limenki i prodaju. Zatim završili smo i učestvovali smo uspešno u konkursu Mladi Eko reporteri, gde su naši učenici osvojili prvo mesto u Srbiji, išli su sa nastavnicom Marijom Vulović u Beograd za nagradu. Također, veliki lov na biljku smo završili, predali smo neki dan radove, tako da očekujemo rezultate, a već dve godine zaredom dobijamo nagradu u protivrednosti od 20.000 dinara, tako da kad pogledate našu školu i svo ovo cveće zasađeno u saksijama na prozorima, je u stvari donacija naša, rezultat rada Eko škole i nagrade za učešće u projektima. Eko škola ima veoma dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, javnim preduzećima i ustanovama koje se rado odazivaju na učešće u brojnim aktivnostima, a unapređena je saradnja sa organizacijama i udruženjima. Stalni partner Udruženja građana Zlatiborski krug je u okviru projekta Model cirkularne ekonomije u službi zaštite životne sredine u opštini Čajetina raspisalo literarni konkurs koji se ticao tema o prirodi, na koji su se javili učenici svih škola sa teritorije opštine Čajetina. Pristigao je veliki broj radova, učenici su veoma afirmativno pisali, dajući pozitivne, lepe primere šta bi oni uradili da se promeni nešto u vezi sa zaštitom životne sredine. I ono što je nama važno jeste da smo shvatili da učenici zaista imaju svest o tome kako zapravo treba sačuvati planetu. Udruženje građana Zlatiborski krug je pripremilo prigodne nagrade za učenike. Knjige za nagrade je donirala osnovna škola Dimitrije Tucović. Pored nagrada za učenike, Udruženje građana Zlatiborski krug osnovne školi Dimitrije Tucović doniralo je dve mašine za šivenje koje će biti smeštene u asistivnom centru. Škola u Čajetini je pionirska u mnogim oblastima, tako da je i taj asistivni centar koji je pokrenut u školi prvi u ovom delu Srbije i sada u sve one aparate i mašine imat ćemo i dve mašine koje će se koristiti za pravljanje igrašaka ekoloških, za pripremu različitih stvari od svog onog tekstila koji se skuplja i svih onih akcija koje pokreću deca i nastavnici ove škole. Na sednici Eko odbora bilo je reči i o planiranju tradicionalne manifestacije Eko vašara, projektnog dana Eko škole koji će se održati u petak 14. juna u parku u Čajetini. Prvog dana vikenda u Srbiji će biti pravo letnje vreme. Tokom celog dana bit će sunčano i veoma toplo. Temperatura u toku jutra 18, u toku dana 31 stepen. Bilo je to sve što smo vam pripremili. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.